Dobro jutro, dobar dan, dobro, već je dan, 11:30 je. Evo ga naš prelepi pogled ponovo i neki čovek koji stoji na vrhu zgrade. Zašto ne znam. Elem, ajde da vas okrenem. Juče je bila utakmica Hugova, on trenutno spava. Ja se zabavljam sa decom i čekam da, gospode Bože, i čekam da se probudi i da vidimo šta ćemo danas, zato što danas i sutra imaju slobodne dane, tako da ćemo da vidimo šta ćemo da posetimo. Malta generalno, ljudi, ima toliko stvari koje treba da vidite, počevši od mora, jeli, Plava laguna, Kristal lagun, to je sve izgleda prelepo, to još uvijek ne možemo zato što nije dovoljno toplo. Međutim, ima i ta Maleta, ne znam kako se zove, nije grad Valeta, nego nešto na Maleta, ne znam kako se zove. To je neki stari grad koji treba da vidimo. Hoćemo da idemo da vidimo Popeye's Village, koji je toliko lep i toliko instagramičan. Tamo se snimao film sa Robin Williamsom, Popeye film pre tipa 60 godina. Izgleda jako lepo, tamo treba da idemo, tamo hoću da nosim neke haljine koje treba da fotkam. I Valeta, dobro, to ste već videli, Valeta je prelepa. Prosto ima onako spisak koji hoću, mesta koje hoću da posetim pre nego što odem odavde, što će biti negde kraj maja. Tako da, odlična vest je da su skinuli Srbiju sa tamno-crvene liste, sad smo samo na crvenoj listi, što znači da možete da dođete iz Srbije za Maltu, sve što vam je potrebno jeste samo negativan PCR ili dokaz o tome da ste preležali koronu ili sertifikat o vakcini i to je to. Tako da meni mama treba da stigne preko sutra, daće Bog, tako da sam jako srećena zbog toga, nisam ih videla 7 meseci, mama će doći, trebalo bi preko sutra, a tata još ima posla na sudu, tako da će da dođe za 10 dana, 22. aprila, i to je to. Tako da ništa, vodimo se onda sa sobom gde idemo danas. Evo nas, krenuli smo na ručak, idemo ovde na suši, deca su naravno jela kod kuće, ne jedu suši. Tako da, jako nam je lep pogled ovde ispred sušija. Vreme je jako lepo, samo što duva vetar neki opet. Malena, da vidim kako si lepa. Wow! Tati ruku, idemo. Ajde da vidimo, Bianca prvi put proba suši. Maletina, to uzeli smo ti samo Mila, to ti je kao chicken nugget sa pirinčem. Kako ti igraš? Ajde. Mama, ti jak? Di, wow, wow! Hm? Pa nije gore, sine. Je li, Maleni? Ajde, idemo da nađemo wow, wow. Ne. Ne? Ali njegove loknice dok on skače, ja ne mogu. Hm? Inače, ja sam izašla, ju, što je tako zoomirano, ja sam izašla iz sušija da šetam sa njim dok Hugo završi i Bianca. Toliko je bio slan suši, to mi se u životu nije desilo, da nisam pojela ništa i vratila sam tanjir, što nikad ne radim. Ali je bilo prosto toliko slano i videla sam da se šef, neki Japanac, poprilično iznervirao kada je konobarica odnela. Ali jedna stvar koju treba da naučite, što masovno ljudi ne rade, u smislu svi se osjećaju neprijatno, za svoje pare, prva stvar, mušteri uvijek u pravu, druga stvar, za svoje pare, ako vam se nešto ne dopada što ste platili i nije dobro urađeno, vratite nazad hranu i to je to. Meni je muž isto bio sad u fazonu, jao, ajde, ćuti, ostavi, to nema veze. Ne, nema veze, platiš, ovdje inače suši preskup, sve je preskupo na Malti, platiš tacnu sa 8 komada
sušija sa 8 zaloga 30 evra i za svojih 30 evra nisam pojela ni jedan. Tako da sam lepo rekla hvala vam, uvek nam je dobra hrana ovde, ali ovaj put stvarno ne mogu da jedem. I to je to. Vidimo se posle. Neću da te snimam. Neću da kažeš šta gledamo sad. Gledamo ribice. Ribice različitih veličina, baš smo ih puno videli, jel? Ne da diraš, Pile. Aha, hoćeš da pokažeš? Ajde da pokažemo. Čekamo ovde. I one onda dolaze. Hvala ti, Jago. Daj tati, mili, daj tati. Daj tati. Samo da vam pokažem sebe, nisam stigla napolje da se snimim. Jako mi se sviđa ova majica što sam poručila u onom paketu sa Shane-a. Ne znam šta da radim, ju, odjednom nestalo su... Tiago! Tiago je pokrio lampu sa svetlom. ne znam tačno šta da radim sa ovim, ali ostavila sam tako, eto, sviđa mi se što su rukavi. Dugački isto imaju te tako kao neke... Šta god to bilo. I to je to. Zarine farke za koje me stalno svi pitate. Moskino sandale sa platformom. I to je to. Tiago, pusti lampu, sine. Tira fotoš. Oj. Kem tira so fotoš? Aj, pomnju krema. Gde si? Tiago! Evo laptica, sine! Jao, šećer! Neizostavan deo dana, naravno park. Gdje laptica ode? Gdje ode laptica? Čekaj, mama da, mama da. Jo, ne mogu ni ja da uhvatim. Inače, danas je nedelja. Ima toliko ljudi i dece u parku da mislim da neću moći da snimim sekund jedan zato što moram konstantno da trčim za njima dvoma. Uopšte mi nije lako, otkad ih imam dvoje, da ih pratim oboje. Dobro, Bianca je velika i ne moram da je pratim, ali moram da gledam gde i šta radi. To se nikad ne zna i nikad se ne rizikuje. A za njih moram da trčim. Eno je gospođica. Sa drugaricom se ljulja. A ja sam sa gospodinom ovde. Gde si? Mamin budući fudbaler 100%. Bravo! Ha. Bravo! Dobro jutro, ljudi. Nisam vam snimila doručak, već sam počela da ga jedem, ali nema veze. Znate već moju rutinu. Grčki jogurt, ovsene, čija seme, lan, jagode, borovnice, banana, cimet, med i bademi i to je to. Gledam Tatjanin novi vlog i čekam da se Bianca i Tiago Bianca i Hugo probude. Maleni gleda crtaći jede jagode i evo mene, da se uplašite. Čekam da mi iz Hugove agencije pošalju kartu za mamu da dođe sutra. Malo me već nervoza hvata s obzirom na to da treba da putuje sutra, a još nema kartu. Tako da, a već uradila test. Tako da, spremili smo joj i pozivno pismo i QR kod koji mora da pokaže kada sleti na Maltu gde će spavati, ko garantuje za nju i tako dalje. I ima negativan test, ima sertifikat o vakcini, znači pokrila sam i sa svih strana. Tako da, čujemo se posle. Evo nas u Slijemi, stigli smo. Idemo u Zaru. Verovali ili ne, ja ponovo vozim. Ali sam mnogo bolja sada. I odosmo da parkiramo. Evo nas, ljudi, stigli smo. Ja bolje da se ne snimam na što ličim. No make-up, no nada. Stigli smo u Slijemu. Tu su Zara, Stradivarius, Bershka i tu su sve prodavnice. To je jako čudno ovde na Malti. Bukvalno, meni ovo nisu gradovi, meni su ovo sela koji su razmaknuti. Tipa 15 minuta nam treba iz svakog grada do drugog grada. I onda kad iz našeg grada hoćeš, odnosno sela, hoćeš da ideš u kupovinu, dođeš ovde u Slijemu, ovde su sve prodavnice, ja hoću da obavim mali shopping sa njima u Zari.
I vozila sam bez problema, ovaj put nisam udarila auto. Seli smo u Pizza Hut da jedemo. Danas je, dan nezdrave hrane. Ali Bianca voli njene chicken nuggets, jel' tako, Malena? I onda idemo dalje. Šta da vidim, Pile? Wow, sad ćemo onda kupimo neke. Ovo je najlepije. Šta smo lepo kupili? Jeli, Malena? Hoćemo pokazati kasnije. Ona igra uz mas. Ona igra uz muziku. Evo nas u Zari. Zara, 4 sprata na Malti. Biće borbe malo sa njih dvoje. Ali ćemo da vidimo. Nešto se mora naći, jel' tako, Malena? Ju, koliko su mi lepe ove prolećne i letnje boje. Ja sam toliko rastrzana između toga da se oblačim, ono, crno, sivo, bež. I onda vidim ove boje i hoću da budem svih boja. Evo nas, shopping obavljen. Gospođica, čekaj, ga nisu ovako na svet. Gospođica ručka sladoled od Nutele. On je malo liznuo, ali ne sme više, jel' tako? Za njih sam pokupovala, jeste Milo, za njih sam pokupovala gomilu stvari, gomilu. I Bianca još nešto u Monsunu, oni imaju toliko slatke stvari za devojčice. To su ona haljenice od Tila, prelepe. I stvarno sam im uzela lepe stvari u Zari i to baš dosta. Neću da pokazujem račun i ja sam se šokirala. Sebi sam kupila samo kupaći, pokazat ću vam ga. Nisam probala kupaći, tako da nemam pojma kako će da mi stoji. Ne mogu da dočekam da radim grudi. I to je to. Sad ćemo kući, jel' tako? Da. Dok Tijao spava, ja ću iskoristiti priliku da vam pokažem brzinski što sam to uzela za klince. Prva stvar, Bianca šorcić, koji mi je jako sladak zato što je tako zvoncarast. Sljedeća stvar, Bianca majčica. Sve sam im uzela sada za leto, jer bukvalno nemaju ništa za leto, a ovdje je već krenulo toplo vreme. Još jedna majčica za Bianca. S ovim karnečićima. Zatim, moj kupači. Ne znam ni kako da vam ga pokažem. On stoji ovako. Ovako. Verujte me, da li ne znam, probat ćemo ga, znam da ide na jedno rame. I leđa su otvorena, tako da ću vam ga probati pa ću vam snimiti. Vam fokusirati. Sljedeća stvar, Bianca haljenica. Jako lijepa, onako lila boja. Zatim, Bianca duksić. Isto je ta neka kolekcija sa tim tako čipkanim rukavima. Zatim Tijagu, molim vas, tigrasta majica. Tijagu džemperčić. Onako nije debeo kao štrikanje, ali nije debeo. Meni je to jako lijepo farkica, ta majčica i onda kad zahladi uveče, taj džempečić od gore i kao bombonica. Ova boja duksa što mi se svidela, ja ne znam. Isto za Tijaga.
Mnogo mi je lepa ova boja, neka limun, limun žuta boja. Mislim da ću mu jako lepo stati zbog boje kose. Sledeća stvar, Tiago šorcić. Zatim Tiago, još jedna majčica. Isto mislim da će mu ova boja zbog kosice i očiju jako lepo stajati. I ovo je posljednje. Molim vas, Tiago šorca za kupanje. Koliko je ovo slatko. Ja ne mogu, ne mogu. Eto, to je to što sam im uzela u Zari. Znači, to je sada sve aktualno Spring Summer kolekcija. Tako da... i dalje imate to sve da kupite. Mislim, sve je novo, sad je stiglo. I moram da vam pokažem, molim vas, u Monzunu. Znači, koliko su im lepe stvari. Haljinicu što sam uzela, Bianchi. Molim vas, pogledajte vi ovo. Koliko je ovo slatko, ja ne mogu. Znači, kada sam videla ove boje i ovaj til, to je bilo to. I spremite se, molim vas, znači, moja modna ikona. Bjankina tašnica nova, molim vas. Ja ne mogu, koliko je ovo slatko. Ja ne mogu, kontam da ću je ja koristiti bukvalno. Tako da, ovaj, baš sam ima lepe stvari uzela, pogotovo Bjanki. I to je to. Muž je upravo prošao pored sa drugom, vratili su se sa treninga i doneo mi je cveće za mamu za sutra. Tako da me jako, jako obradova, odnosno ona će se jako obradovati. I to je to. Vidimo se sutra na aerodromu. Zanemarite nered nazad. Samo da vam pokažem kako izgleda kupaći. Meni se jako sviđa. Leđa su jako lepa. Dole neću baš da snimam. U svakom slučaju, jako je lepo. Boja je prelepa, ne vidi se toliko na kameri. I možete bukvalno da kombinujete ovu... ovo rame kako hoćete, tako da za mene koja, kažem, hoću da radim grudi zato što posle dvoje dece i dojenja su sasvim lepo izgleda i onako drži ih lepo na mestu, tako da, eto, to je to. Da li mogu, molim te, sama si odabrala sve što si obukla, da vidim ceo outfit, fenomenalno, može okret? Može okret? Da vidimo i tašnicu? Pa šta sad neću da se okreneš? Pa ne vidimo napred ništa, guzo. Wow, preslatka si. Ne smem? Daj mami malo. Jel smije mama malo? Ne smem? Dobro, samo je tvoje. Evo, stavi tu sine. Evo, ručke, neće mama dirati. Mmm. Šećer u jedan. Sve sam razumela, jel si mi se isprljao od jagodice? Evo nas. Nisam ništa ni snimala danas. Danas je utorak. Mama stiže danas, nadam se. Ceo dan sam provela bukvalno u ribanju i spremanju celog stana. Znate kako je to kad mama dolazi. Hugo je kupio, jako je slado, Hugo je kupio cveće za mamu da je sačeka na aerodromu. Ja sam bukvalno provela cijelo popodne dok sam sve... Mislim, uvek je meni inače sve sređeno, ali sve sam prala, sve sam peglala, njena soba, čista posteljina i tako dalje, sve to živo. I ajde da se snimim ovde. I to je to. Ja sam se onda okupala, obukla moju silk svilenu pižamicu, najudobniju pižamu na svetu, a tako je slatka, samo što ne možete ovdje po svetlu da vidite. I to je to, čekam da Hugo dođe s treninga i onda dolazi i Jovana, drugarica koju ste vidjeli u prethodnom vlogu, ja mislim. Doći će i ona da večera kod nas i onda on ide po mamu i ostajem s klincima.
I to je to, znači držite fige ljudi, ja, pokrili smo je sa svim, sve ima, samo da prođe kako treba. Molim vas samo da vam snimim, Bianca je nacrtala za baku, nju, Bianca sa cvećem je napisala Bianca. Tako da je to ostavila da baka vidi, toliko mi je slatko kako crta ove čovečuljke. Stigla baka! E, mislim da te prvi put snimam sada, jel? Dobro, malo je zbunjena. Sve jedno, samo hoću da čujem šta su ti tražili onda za ulazak na Maltu. Kad si bila u Beogradu na aerodromu, šta su tražili? Štampanu kartu. Dobro, zato što si išla vizerom, zato je trebala štampanu kartu, dobro? PCR. Bianca, Mila. PCR, dobro. Onaj lokalizator, jel, ili kako se zove? To je normalno, što se upla, baka mora se navikne da ti jako stalno pada. A kad si sletela na Maltu? Samo PCR. Samo PCR? Ništa ti više nisu tražili? Baka nam se stresirala. Baka nam se džabe stresirala. Eto, čuli ste šta su tražili. I to je to. Vidimo se sutra. Dobar dan, dragi ljudi. Baka je stigla, što znači Nina trči kod frizera. Sloboda, šalim se naravno, ali naravno da znači jako puno. Nadam se da možete da me čujete zato što je ovde, inače, narednih 5 dana su najavili tako jak vetar da su brodove sklonili iz luka zato što ima toliko talasa. Tako da ja sam krenula u mojoj omiljenoj kombinaciji bukvalno ove helankice, tašna, sako i duksić kod frizera. Saga frizer se nastavlja, idem da tražim novog frizera. To može zvučati debilno bilo kome, ali ljudi, ja, to je toliko me nervira, prvo onaj frizer kod kog sam bila, koji je, mi je isprljao više kosu nego kad sam došla, što ne znam kako je moguće. Onda sam našla drugog koji super radi, ali ovaj je mnogo daleko od mene, moram da idem taksijem, ja, to je taj vetar, moram da idem taksijem, tako da neću. I sad sam našla trećeg koji je ovde 3 minuta od moje kuće. Pomolimo se Bogu da valja. Meni je jako bitno da imam dobrog frizera. To, kažem, može zvučati nekom površno, ali jednom nedeljno želim da odem i da imam lepu kosu nekoliko dana i to je to. Tako da odao smo sad, vam pokažem moj shortcut, odnosno prečicu kuda idem. I vidimo se tamo. Zašto je na ovoj Malti sve uzbrdo? A ovo inače, ko se seća starog vloga, put za naš stari stan ovde. I ovde je frizer. Zove se Italian Style. Pa se javljam kasnije sa recenzijom. Zašto svi vole da mi uništavaju kosu i zašto svi moraju da koriste peglu? Ja stvarno ne znam. Postoje frizerski saloni u drugim delovima sveta gde se tipa beži od pegle, nema šansi, neću ni fen da približe četki da ne bi pržili kosu. Međutim, evo ovde, a isto tako i u Portugalu, svaki put nakon feniranja mora da se završi sa peglom, što ja ne dozvoljavam niti želim da mi se tako prži kosa. I sad ovaj Italijan koji drži ovaj salon, ne, bene, dobro ima onu peglu, onu, a na istim pod što radi na paru. I onda sam mu dala da mi pređe samo nešto malo. Izgleda lepo, samo što ne volim što uvek svi insistiraju na pegli, to je nešto nevrovatno. Ali dobro, to je to. Odoh kući kod klinaca i kod mame. Ne znam da li će pasti kiša, da možemo u parkić. Mislim da ću ovde da završim ovaj vlog. I vidimo se u sledećem!